prva skupština piljara Srbije održana na Zelenom vencu davne 1918. godine, kada je dve godine kasnije na ovom mestu izgrađena pijaca za ondašnje vreme izuzetno moderna. Narod ju je prozvao kraljicom pijaca. Prostor koji je obuhvatala pijaca Zeleni venac je i područje današnje autobuske stanice gradskog prevoza. Roba je ovde najčešće dopremana zaprežnim kolima, dok su i mućni i prodavci mlečne proizvode, sveže voće i povrće dovozili kamionima. Tezge su u to vreme bile drvene, a pravili su ih sami prodavci. Ovde su decenijama dolazili prodavci i kupci iz svih krajeva zemlje. Na njoj su robu donosili proizvođači iz okoline Višnjice, Slanaca, Velikog sela, Ovče, Borče i Obrenovca. Zbog jedinstvenog arhitektonskog rešenja, čitav kompleks pijace Zeleni venac proglašen je spomenikom kulture od posebnog značaja. Početkom 2007. godine, uz pomoć grada Beograda, pijaca Zeleni venac je potpuno rekonstruisana. Izgrađena je mlečna hala, lokali i javne garaže, dok je aprila 2013. godine prostor za prodaju voća i povrća klimatizovan. A na inicijativu zakupaca pijačnih kapaciteta koji su se žalili na boravak ptica, izgrađen je sistem zaštite od ptica. Danas je pijaca Zeleni venac jedna od najmodernijih zelenih pijaca na Balkanu. Dobar dan, poštovani gledaoci. Danas sam došla da posetim pijacu na Zelenom vencu, da vidimo šta to sve ima od zdrave i sveže robe u ponudi. Proleće je krenulo i imamo stvarno puno zeleniša, kao što vidite, mladi kupus, zelenu salatu, rotkvice, tikvice, ali ono što nam je prvo zapalo za oko na pijaci, to su sveže jagode i domaće jagode. Idemo da vidimo šta sve ima. Nešto što nam dolazi iz prirode i nešto što je najbolje za prevenciju, to je med. To su proizvodi od meda, to su propolis kapi i znamo da idemo kod najboljih proizvođača u Srbiji i to direktno sa i pored Homoljskih planina. Jeste. Dobar dan, dobar moje poštovanje. Recite nam šta sve imate ovde i kako ste zadovoljni sa Zelenim vencom, sa samom pijacom i kako ste zadovoljni sa samom prodajom. Znamo da nam je pijaca jako nedostajala. Pa sada kako nismo radili, ljudi su ostali bez meda, pa imamo bolju prodaju. Mada nas koče ovde autobus i nema autobusa, obraće penzioneri ne izlaze, malo manje je, ali narod ko može... Ali imali ste i online dostavu. Jeste, dostavljali smo poručbine, je bilo. Tako da smo zadovoljni. Šta se najviše prodavalo? Pa najviše perga za imunitet i livatski med. Matični, mleč, propolis, bronhi, kapi. Bronhi, med, sve. Sve mešavine za imunitet. Šta imamo od meda? Imamo livadu, lipu, bagrem, šumu i med od hiljde. I med od hiljde. Šta je to med od hiljde? Med od hiljde je jako dobar. On je baš za jačanje imuniteta. Specijalno za glavobolje, za migrene, za želudac, za stomak, baš onako za imunitet odličan. Možete da probate posle ako želite. Posle ćemo da probamo, ali mislim da smo mi sve vaše proizvode već dobro isprobali, kao i svi naši gledaoci i vrlo dobro znamo koliko su vaši proizvodi kvalitetni i koliko je, ne samo što su vaši proizvodi kvalitetni, nego što od vas čujemo i stručne savete i neke korisne stvari. Znamo da je pijaca mesto ne samo dobre kupovine, nego i dobrog druženja. Sad se ne družimo, pošto je vanredno stanje, sad je samo mesto dobre kupovine, ali je bitno je da održimo tu tradiciju. Zeleni venac je jedna od kraljice pijaca i najstarija pijaca na Balkanu, ne u Srbiji, nego na Balkanu. Jeste. Nadamo se, ja kažem da će ovo brzo prestati, pa će narod ponovo početi da se okuplja, da ćemo imati više i prodaje i... Mi smo sve ovo pobedili, naravno, imamo sve zdravo, sve domaće. Ova situacija nam je pokazala koliko je bitno da jedemo sezonsko, da ne jedemo uvozno i da koristimo domaće i voće i povrće. Imamo sada jagode, stigle su nam. Jeste naše domaće, znači puno vitamina, naš domaći med, imamo jabukovo sirće, imamo dosta stvari. Imamo sokiće. I sokiće od zove za pluća, za bronhije, odlično, za sve upale. Od višnje imamo? Imamo od višnje, od zove, jabukovo sirće za holesterol, masnoću uz kombinaciju sa medom, odlično. Odlično. Te kombinacije su stvarno odlične i znamo koliko je vaš med zdrav i koliko je med sada u ovoj situaciji pomogao našim građanima. Dosta je pomogao, baš zato što dosta ljudi koristi svakodnevno. Znači, ko uzima med, polen, propolis, znači on ne može da dobije... Ni virus, ni ništa, znači ni prehladu bukvalno. Jačamo imunitet i na početku sam rekla... Propolis je prirodni antibiotik, 60 lekovitih sastojaka ima,
Znači svakodnevno ko uzima, to nema šanse da bude. Uz pergu, uz matični mlet. Jeste, uz mleč, uz bronhimed, sve lekovito bilje unutra. Znači baš za imunitet imamo jako puno lepih stvari. Znači, ali najbolja vam je perga. Zato što tu ima i mleč, i polen, i propolis. To je baš izvor zdravlja, perga. Šta je u stvari perga? To je fermentisan polen. To jede i matica košnice i živi jako dugo u odnosu na ostale pčelice. Zato što je perga baš... To je mlada pčela, je li tako? Jeste, i znači tu imate najviše vitamina u pergi. Perga vam ovako izgleda. Znači 227 lekovitih sastojaka je ustanovljeno da sadrži. A ko zna koliko ona sadrži, a da nismo ustanovili i znamo da su Homoljske planine i da je sav taj med najčistije područje. Najčistije područje, zagađena priroda. Znači nema puno ljudi, da puno ih je u inostranstvu, ostala je nezagađena priroda. Znači nema prskanja, nema ništa. Nema turizma, čista priroda, netaknuta. Jeste, baš očuvana priroda skroz. Hvala vam puno što ste odvojili vreme za nas i za našu emisiju. Mi savjetujemo svim gledaocima da pre svega da se dobro preventiraju, tačnije da imaju dobru prevenciju, jer grip i prehlada ne mogu da utiču na nekog koji ima jak imunitet. Proizvode, da uzimaju zdrave proizvode, da uzimaju što više meda, propolisa, perge. I bit će super. I za dečicu idealno, zdravo, slatko, bez čokolada, bez nekih dodataka, emulgatora. Jako je bitno da znamo da je vaš med pravi. Pravi čist, jeste. Pravi čist domaći, nema greške. Hvala vam puno, još jednom i srećan rad. Hvala puno. I naravno, kod naše goce, ovde svi gocu dobro znaju, na Zelenom vencu ima najbolje proizvode i moramo reći, sada goco imamo sveže proizvode, to su rotkvice, nema šta nemaš goco. Sremuš. Sremuš, šta je sremuš za sve gledalce koje nemaš? To ti je divlji beli luk, on ti je čistač organizma. Sad idealno u ovim situacijama? Za sve idealno i u svaku doba, posebno sad protiv ovoga virusa. Šta još imamo od začina? Peršum? Peršum, imamo crni mladi luk, srebrnjak, imamo mirođiju, imamo koprive, imamo kiseli kupus, imamo domaće jaje, sve imamo. Sve imamo, imamo med za imunitet, imamo zivnicu i nešto što je stvarno, evo ja moram gledaocima da pokažem, nešto što je stvarno broj jedan kod goce i zašto je ova tezga šampionska, ne samo što je goca broj jedan u svojim proizvodima i u svežim i u turši, nego je broj jedan u proizvodnji ajvara. Tako da, ajvar je najbolji kod goce, ona ima zlatnu medalju za ajvar. Jeste baš tako, dobro ste to rekli. Dobila sam nagradu, zato sam šampion pijaca zbog ajvara. A i zbog ovih drugih proizvoda, vidite kako je to sve lepo. I zbog belog luka, i zbog meda, i zbog tetovca. Tetovac broj jedan, najlepši kod goce. Evo, da pokažemo gledaocima. Za 45 minuti se skuva. Evo, 45 minuti ako ne skuvaju, ja dajem 5 kila džabe. Eto, tako da... Kad počne da vri, znači 45 minuta, evo imamo i rasade domaće jagode, sve imamo. To ćemo posle da snimimo, tako da ove mlade domaćice ne mogu da kažu da ne prave pasulj zato što se dugo kuva, za 45 minuta idealan ručak. 100%, 100% 45 minuta. Imamo paradajz, je li ovo pasirani? Jeste, imamo ljuti, imamo neljuti, to je još ostalo. Ima svega, ima. Ima sve na jednom mestu i nešto što je stvarno broj jedan takođe kod goce, to su šljive. Jedva čekam da stignu. Sad će prvo jagode, pa trešnje, pa šljive. Imamo i ove sušene. Ja, sušene, da, sušenih ima. Evo, vidiš, mušterija već dosao za 4 flaše paradajza. Za 4 flaše paradajza, evo mi ćemo dok mušterija... To je stalna mušterija. Stalna mušterija, uvek kod goce. Hvala vam puno. Prijatno.
to je stalna mušterija. Goco, ja sam lepo rekla, svi vas znaju ovde na pijaci. I imate i brašna, to su projina brašna, to su... Nema šta nema, jednom reči. Ja mislim da mene više znaju Beograđani nego što me znaju... Koliko su Rotvici? 43 za 100. Nego što me znaju u Trnavi i u Topoli. Pa da. A i što je, ja sam već rekla na početku emisije da je ovo jedna od najjeftinijih pijaca. Jeste, jeste, stvarno jeste. Ali znamo da se Sremuš, da Sremuš raste samo tamo gde je čisto i gde se ne prska. Tako da nam je to još jedan dokaz da su vaši proizvodi neprskani i domaći. Jeste, jeste, u pravu si. Pa ti sve dobro znaš bolje nego ja. Samo čekam te. To je nemoguće. Kad počnu šljive, dovodim te pravu u njivu na berbu šljiva. Ja, evo, obećavam da dolazim na berbu šljiva, a posle direktno ovde na pijacu da prodam te šljive. Da prodajemo. E, može, dogovoreno. Ja i ti smo se dogovorili. Znači, beremo i prodajemo. Beremo i prodajemo šljive. Ali šta ti bi napravila red ovde, niko ne bi pipnuo. Kad bi ti stala za tezgom, pa to ne bi... Ja mislim, oni bi prekupovali, gledali zbog tebe, nego zbog šljiva. Tu nema govora, garantovano. Goca uvek zna da pohvali i Goca je naša stalna mušterija, što se kaže. Mi vrlo dobro znamo Gocu. Hvala, Goco, što ste izvolili u ovakvim trenucima i uvek ste tu za nas i za našu emisiju i za naše sugrađane ovde u Beogradu i za sve građane. Dođite i posećujte pijacu na Zelenom vencu. Jeste tako, baš tako. Dođite, uverite se, vidite da je jeftino i da je kvalitetno. I na ovu zlatnu tezgu. Da, zlatnu tezgu, jeste. Vidiš kako sam sad lepo ove moje sandučiće ofarbala. Protiv korone, sve sam ih detaljno nosila kući, svaka je ofarbana detaljno. Ofarbana detaljno i zlatne boje. I zlatne boje, da, ali sad ćemo da udarimo malo i neku različitu. Pa treba. Šta nam sad stiže, sad pred leto, šta nam nudite? Sad će prvo jagode. Prvo jagode, sad sredinom nedelje bi već trebala počnu jagode. Dolazimo sledeće nedelje da probamo kod Goce jagode. Da probamo te domaće jagode, da. Baš da probate te domaće. Da li je teška proizvodnja jagoda? Goca je mene zvala da kupim šljive i da, jel te, berem šljivu, ali ne, jagoda me nije zvala, mora da je teško. Teško je, boga mi, da te boli kičma, opet je bolje ovako da bereš nek da si se sagla. Bolje ti je branje šljiva. Teška proizvodnja jagoda? Teška, teška, branje je najgore. Ja mislim da je branje katastrofa. Da nije branja, sve bi bilo lako. Da li se jagode prskaju? Da li uopšte trebaju sad da se prskaju, pošto vidimo da su nam povoljni vremenski uslovi? Ne, sigurno ne. Dobro, ima sad i ovih uvoznih. Ja vidim da su ovo sad i uvozne. Odakle se sad uvoze, ne znam. Da, tačno se osjeći i po mirisu. Miris, da. Miris i svaka je ona jagoda ista, malte ne, naše jagode su drugačije. Vidimo, Goca ima i rasad, sve. Da, i rasad, sve imamo. Samo da dođu, sad ćeš ove da stignu i... Onda će se tezga crveni. I tako i treba i da se crveni, ali crveni se i od paradajza se crveni i od ajvara. I od svega. Hvala, Goce, još jednom i srećan rad. Hvala. U današnjoj epizodi, naravno, koristimo uvek sve proizvode sa gradskih pijaca zato što su nam one obezbedile ove divne proizvode, neprskane i domaće. I pre svega, obezbedile su nam ceger zato što ne trebamo da koristimo plastične kese i plastičnu ambalažu, trebamo da brinemo o našoj okolini i životnoj sredini. Danas opet pravimo smuti. Kakav je ovo, Milijana, smuti? Sa čim, šta nam sve treba? Treba nam pre svega... Banana, ja ću iseckati bananu dok ti pričaš o ostalim namirnicama. Danas ćemo da napravimo jedan malo kaloričniji smuti. Ovaj smuti se preporučuje recimo trudnicama, deci i sportistima. Ujutru pre treninga, je li tako? Tako je, ukoliko pogotovo ako imaju trening ujutro, pre teretane recimo jedno sat vremena da popiju ovaj smuti, daće im odličnu energiju. Treba nam jabuka, tako je. I dodat ćemo još grčki jogurt i ananas. Da li ljuštimo jabuku? Da, bilo bi pametno da ljuštimo jabuku zbog onih štetnih sastojaka.
ali mi smo to sve oprali već. Tako je, da, potopili smo bili u sodu bikarbonu i u sirće, držali 20 minuta. Dodat ćemo fermentisani proizvod zbog toga što u sebi sadrži dosta proteina. Zbog čega je bitan fermentisan proizvod za naš organizam? Za dobro varenje pre svega. Preporučuje se pogotovo ženama da svaki dan popiju barem jednu šolju jogurta zbog toga što u sebi sadrži, odnosno dobru podlogu za dobre bakterije. Pa onda svakako upotrebite fermentisane mlečne proizvode da biste poboljšali svoje varenje, da bi vam creva bolje radila. Zašto ananas pre treninga? Ananas, pa u ovom slučaju ga dodajemo zbog boljeg ukusa ovog proizvoda, ali ananas je generalno dobra namirnica. Pričali smo o tome da u sebi sadrži te, pomoći će nam da stvarimo i ove proteine iz grčkog jogurta, tako da... A i nekako dobar je i za imunitet. Jeste, pa zbog vitamina C generalno su voće i povrće u sebi sadrži dosta vitamina generalno i minerala, tako da nećemo pogrešiti da dodamo bilo koju od namirnica. Uvek naravno vode. Kupujemo domaće proizvode, ananas nemamo, ali... Sve ono što imamo na našim pijacama, generalno od naših prodavaca, tražimo ono što imamo trenutno na... Stigle su nam jagode, je li tako? Jeste. Dodajemo grčki jogurt. Mm-hmm. Koliko grčkog jogurta? Mi smo stavili u čašu, tako da nam bude lakše. Vi naravno kupite bilo koji grčki jogurt koji vama odgovara. Nije bitan proizvođač, ali nam je on jako bitan. Zbog čega grčki ovako gust? Zbog čega ne neki običan? Pa, mi smo u ovom trenutku izabrali grčki, ali vi možete da gledalci izaberete i neki običan jogurt, zašto ne? I ove neke jogurte koji sebi sadrže probiotsku kulturu. Ovo je sada prosto stvar našeg odabira. To je bitno za probavu. Ovo je dobilo prelepu strukturu, i prelepu boju. Onako žućkasto je, verovatno zbog ananasa. I jogurta. I jogurta. Evo, prelep. Mm. Za jednu čašu jogurta dobijemo dve čaše ovako, taman ti i ja da popijemo. Gledaoci, naravno, uvek kupujemo sve na gradskim pijacama i nosimo cege. Smo se uverili koliko je naša zemlja Srbija bogata i koliko proizvoda ima. Mi imamo punceger, sada idemo te sve zdrave proizvode da iskoristimo u studiju sa našom dragom Milijanom, a vi ostanite u Zagro TV do sledeće epizode Cegera. Prijatno!